Nije, niko ne želimo nikog da uskriti. Ne znam, kolega Komlenski, da li ste, kad ste pomenuli, malo me to onako sad, volio bi o tome da raspravimo, kad ste pomenuli, nevladine organizacije žele da imaju uticaj. Da li ste mislili na advokatsko, ovo advokatsko udruženje? Advokatura, ali ima nevladine organizacije. Pa samo je to pomenuto, a da nije. Ne, pomenuto su neki drugi, niste vi pomenuli. Aha, okej, dobro. U tom slučaju se izvinjavam, izvinjavam se. Gospodine Vinš, ja razumem vašu ulogu da vi opravdate sve ono što ste vi radili poslednjih meseci, bili ste lično puno angažovani na tome, verovatno i imate i noće koje su neprospavane, sve to trebalo pripremiti u jednom sprint maratonskom periodu koji je za vama, ali ajde sad ovako ozbiljno da razmotrimo sve te stvari. Koliko ste vi imali informacija pred sobom, a koliko mi imamo kao članovi odbora? Da li sam ja kao član odbora trebao da trčim od jednog do drugog, da uzimam informacije? Napominjem sledeću stvar, juče u vezi sa slušanjem, to je samo primer jedan. Otišao sam kod generalnog sekretara da tražim zapisnik, odnosno svejedno bilo šta da mogu da dobijem, on je rekao mi to ne radimo, pitaju odbor, onda pitam odbor, odbor kaže pita generalnog sekretara i na kraju dobijem informaciju, to i neće biti moguće da do 9 sati ujutru dobijete. E sad zamislite kad se to dešava u Narodnoj skupštini, kojom brzinom se sve radi i uvek prođu neke stvari. Znate onu izreku da se u detaljima krije đavo, jel? Ne mogu da kažem da je sve ovo dobro. Znači, prosto i ja želim da imam sređenu državu. I moja politička grupacija želi da ima sređenu državu. I trudimo se da napravimo nešto bolje nego što je bilo juče. I ovo su sve naši napori da to uradimo. Ja sad nisam došao da kritikujem i kažem sve što ste radili loše. Ja znam koliko je to teško. I znam koliko se stvari dešavalo, ali je to potpuno transparentno. Evo recimo, daću vam još drugi primjer. Kada su bili ti panel diskusije, rečeno je da će biti u Kragujevcu ili u Beogradu. Gde i vreme, nemamo pojma. Mi ne znamo gde će biti, u kom objektu, u kojoj ulici i kad. Ali znamo da će biti u Beogradu. Tog i tog datuma. Pa se vi snalazite. Pa onda ličnim kontaktima hoće li neko da mi kaže. To je čista korupcija. Korupcija nije samo u vezi sa novcem. Pričamo o korupciji u vezi sa informacijama. Mislim, morate biti svesni toga da smo mi bili izloženi takvu vrstu odnosa prema nama. I sada očekujete da mi u 10 minuta vama kažemo sve što treba i da razgovaramo argumentovano o svemu. Pa čak kad su javna slušanja, i teško je slušati nekog 10 sati, to traje 2-3 sata, pa je nešto i ograničeno, traje samo 3 sata. To ograničavanje je problem. A sa druge strane, rekli ste da ima pravo i da nije obavezno ministarstvo da uzme advokata svoje. Tako ste rekli. Ali evo šta kaže Zakon o državnoj upravi, koji je donet i 2014. i 2018. Ministarstva i posebne organizacije tokom pripreme nacrta zakona sprovode konsultacije sa svim relevantnim subjektima. Pa vi možete, znači, da se dogovorite nešto sa advokatskom komorom, pa kažete, vi ćete dati svoje predstavnike, a onda posle kažete, nema veze, mi ćemo da ih zaberemo. Kakva je onda svrha? Razumete, to je primjer. Mi razgovaramo, ok, imali smo kao neki sa tim relevantnim subjektom da uzmemo da je to advokatska komora, razgovor, ali ćemo onda mi da uradimo kako mi hoćemo. To nije smisao. Gubi smisao. I se kaže dalje, uključujući druge državne organe, relevantna udruženja, stručnu javnost, kao i druge zainteresovane strane i tako dalje. Gde su izdvojena mišljenja? To je bitno. Mi u našem poslovniku imamo obavezu da izvestilac sa našeg odbora, kada je u plenumu, kaže ono što smo mi odlučili, a pored toga kaže izdvojeno mišljenje. Ako se pozivate na poslovnik, gde su neke izdvojena mišljenja, mogu da budu relevantna za nas. To sam htio da kažem. Ali ovo je samo, da kažemo, vrh jednog brega pitanja i pitanja i pitanja, koje na kraju procesa, kada ovako postavljamo i kažemo sami temelji procesa, način rada, smatramo da nije dobar,
kako je onda u celom procesu dolazilo do raznih vrsta, da kažemo, evo, u blažem obliku protrka i jednog brzog rešavanja bez ozbiljnog suštinskog ulaženja u probleme. I koleginica Jelena Jerenić je rekla upravo, vi ste napisali, što sam ja i našao, evo su neki moji zabeležbe veze sa tim, vi ste napisali na sajtu da njihov predlog prihvaćen. Ja sam to proverio, suštinski zaista nije. Zašto piše da je prihvaćen? Znate, mislim, ako se pozabavite nečim i kažete, da, uvažavam vaše mišljenje, vi ste u pravu, ali opet ću ja da uradim kako ja hoću i onda kažem, prihvatio sam vaše mišljenje. Znate, mislim, a pričamo o setu pravosudnih zakona. Hvala vam, gospodine Đukanoviću, zaista cenim što ste mi dali